个老师只有拿哪里里的亚森多亚阿斯蒂亚的나는제마디레마파니에베티아직아직제마디코피마마스마마다에이거이참다까지다른코멘타리스키우채니내가마다스마다나는김미수아니어디디레마파니세빌이소이프리즈우라이트파카지마프리즈우루아마야리즈디파파안젤레마키키트코치나프라비안젤라키키트리나리나이사다이제뭐잠깐만잠깐만이제저는뭐쓰요아무튼이제뭐이제뭐보안요아니아니안젤이나사리스에네포세디다나스폴리시아네고너가봤어피타로달리에안젤아나샤세트라나니에나샤바제나세트라네고에나미에세트로제카오지스리사세트인다바제나사테이아차Njen tata je od naše tate brat. I oni dolaze svakog petka. Možda ne baš svakog, ali okej. Okay. Idemo sada po Anju. Evo nas ovdje kod naše škole. Kod Anja u prešku. Ajmo tako mi. Anđeli smo kupili veliko jaje. Ajmo. I onda se kad Anja kada se vrlo, da se mi sluči da ga otvo. Aki, što si lepa kao zvezdica. Mama, Aki, što si slatka, seka. Ti si moja beba. Prva, druga, prva.
Prvica, prvima, drugima, drugima. I tako se ljubimo. Hajmo sada. Ajde, hoće da se ne. Ja sam izobrojila rana u školi i sad je otišla Dunja da ga ponese. Pa što mi zna? Idemo sada da kupimo Jojo mašnice! A, idemo. Jel idemo, Aleksin? Anđela je stala Pepu prasje. Nemoj da trčaj da ti možda ti pokažem mašnice. Evo da ovdje naj sveći. Kako da da isto nešto da igramo. I sad ćemo ići. Ima tamo i brdo. Pepper da piše. Tu ćemo da idemo da kupimo mašnice. Da piše? Kad kupujemo mašnice, a nešto igramo. Samo da te pitam, jel tu piše? Tu ćemo da kupimo Jojo mašnice. Da, ja mislim se tamo. Anđa bučka jaje. Ili hoćeš ovu belu mašu ili pink? Hoćemo pink. Lepša ti je. Hoćeš Pepu? Da ti... Hoću Pepu. Ajde, ovo izvoljevaš. Sad. Mi smo se sada vratili. Kupili smo mašu. Ja sam ovu. Ja sam ovu. I ja ovu. Anđela je Pepu pink. Usput smo poveli jednu bebu. Jednu malu bebu. On se zove David. On je David. Nakon bebo. Da nakon bebo. Kaže meni da nakon bebo. Dođi bebo. Anđeo, hoćemo da otvorimo jaja. Da snimam ti. Ajde, Dunja.